Stare azbestne vodovodne cevi menjaju se novim polijetilenskim u ulici Vojvode Mišića. Mi smo krenuli od semafora u centru grada i naš posao će biti da kompletnu vodovodnu mrežu zamenimo sve do skretanja za Lidl. To je negde oko 600 metara glavne mreže i još 300 metara priključnih vodova, znači negde preko 900 metara ćemo imati potpuno novu mrežu. Ovde je dosta bio azbest koji ćemo naravno zameniti i vrednost ove investicije je negde oko 8 miliona dinara. Ja se nadam da ćemo za 7 do 8 radnih dana ovaj posao završiti. Sa završetkom tog posla vodovodu do kraja građevinske sezone preostaju radovi manjeg obima u pojedinim selima, što se obavlja pre rekonstrukcije ulica u dogovoru sa javnim preduzećem za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. U krajnjoj računici biće zamenjena 3 km vodovodne mreže u gradu i još oko 5 u selima. Kada sve to saberemo, mi ćemo na kraju imati preko 8 km zamenjene vodovodne mreže u ovoj godini. Moram to da istaknem zato što će to biti možda i rekord u onome što je vodovod do sad radio, uprkos tome što su enormno povećane cene materijala. Metar ove cevi ovde koje se ugrađuje preko 3000 dinara, samo jedan metar ove cevi, da ne govorimo o ostalim elementima koji se ugrađuju, ali smo opet uspeli da smognemo snage, da propratimo sve ono što je direkcija, odnosno grad Pirot planirao za asfaltiranje, da poboljšamo vodosnabdevanje u selima, govorim pre svega za Krupac i za sela na kružnom toku. Pored radova na terenu, javno preduzeće vodovod i kanalizacija obavlja i pripremne poslove za buduće investicije. Jedna od značajnijih biće uređenje kanalizacije za sela na kružnom putu. Nikolić kaže da je tender završen, da je izabran projektant i da se nada da će do kraja godine imati projektnu dokumentaciju. Prema njegovim rečima, nastavlja se i sprovođenje pripremnih aktivnosti na izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i uređenju infrastrukture kao preduslova za realizaciju projekta.